I ja sam, dok sam obrađivao neke stare novine i isečke, došao sam do ovog događaja koji je svojevremeno i mene jako interesovao kada se desio u Bosni i Hercegovini. I to njegovo foliranje u tom izigravanju dobrote provalila je samo sestra i rekla je kad tad Mile će da napravi neku glupost. Uzeo je i svoj plavi mantil, šešir, rukavice kožne i uzeo je i svoje fioke, svoj službeni pištolj, koji nije razdužio. U svoj džep, pored pištolja, stavio je i svoj tefter. Ovaj čovek je planirao nešto sasvim drugo, a vidjet ćemo šta. Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama odraditi jedan strašan događaj koji se desio 1986. godine u okolini Zenice. Naime, to je bio događaj o kome se mnogo pisalo i na zahtev mnogih od vas, a i ja sam dok sam obrađivao neke stare novine i isečke, došao sam do ovog događaja koji je svojevremeno i mene jako interesovao kada se desio u Bosni i Hercegovini. To je bila ona velika socijalistička federativna republika Jugoslavija kada smo bili svi nekako ušuškani i mislili smo da živimo u jednom idealnom sistemu. I kad nam se tako nešto desi, to je bilo malte ne nešto poput bombe, bombastična priča. O ovom događaju se pričalo godinama. Slobodno mogu reći sve do početka 90. godina. A glavni negativni junak ove cele priče bio je Mile Matić. I o Miletu Matiću se govorilo sa dozom prezira i kada bi tada u tom periodu za nekog čoveka hteli da kažu da je on oličenje zla, rekli bi ma ti si bre gori od Mileta Matića. A ko je bio Mile Matić iz Zenice? Mile Matić je rođen 14. januara 1956. godine u Doboju. Rođen je u jednoj veoma specifičnoj porodici u ulici Proleterskih brigada broj 10. Zašto kažem u veoma specifičnoj porodici u Doboju? Zato što je njegov otac još u tom periodu 50. godina bio registrovan kao manijak i nasilnik u porodici. Luka Matić je bio alkoholičar, nasilnik i psihopata. Imao je ćerku, stariju, koja je rođena 52. godine, prelepu ženu i, kao što sam rekao, 14. januara 1956. godine rodio mu se sin Mile. Njegova supruga je htela da se njihov sin zove Vasilije, međutim, kada je to čuo Luka Matić, on je premlatio svoju suprugu malte ne dok je dojila bebu. I to je bio jedan veliki skandal. Ova žena je trpela nasilje pune 3 godine i početkom 59. godine ona je napustila ovu porodicu i pobegla je glavom bez obzira. Kako je govorila svim tim radnicima iz centara za socijalni rad i sudijama, bežim da me ludak ne bi ubio, misleći na Luku Matića. I tada je rekla, kaže, eto, pogrešila sam, udala sam se za lepog čoveka iz ljubavi, ali svi su mi govorili da je on psihopata i šizofrenik. Sada, u početku su ljudi mislili, kada se ona žalila svojim rođakama i prijateljicama, da preteruje. Međutim, kasnije, a vidjet ćemo i kroz ovu priču, da je ova jadna žena bila u pravu i da je uradila dobru stvar što je pobegla glavom bez obzira. Ali taj njen odlazak i ispravni postupak je na malog Mileta ostavio velike traume. Mile Matić je odrastao kasnije u porodici, sve sa nekom strepnjom i dozom gorčine prema svim ženama koje žive sa svojom porodicom i koje gaje svoju decu. Naime, on je u duši, u podsvesti nekog svog skrivenog ja mrzeo svoju majku, a kasnije je zamrzeo i sve žene.
I mrzeo je čak i onu decu iz razreda koja su imala normalne porodične uslove i koja su odrastala sa svojim mamama. Mile, i pored svih tih trauma, je bio jako omiljen u svom razredu, pre svega od strane prvo svojih učitelja, a kasnije kako je odrastao nastavnika i kada je krenuo u srednju školu od profesora. A zašto? Zato što je Mile važio za jedno od najinteligentnije dece u svojoj generaciji. Kada su mu ispitivali koeficijent inteligencije psiholozi, jer je osvajao tamo neke nagrade na tim takmičenjima, profesori su primetili da on lekciju nauči samo posle jednog čitanja ili posle samo slušanja. Poslali su ga, znači, na ispitivanje, ne u smislu neke negativnosti, nego da se utvrdi koeficijent inteligencije ovog deteta, i izmeren mu je IQ 168, što je, znači, visoko inteligentno dete u pitanju. Malte ne ulazi u neku priču genijalnosti. Sada, to što je on bio genijalan, to ne znači da on možda nije imao neke psihičke probleme od najranijeg detinjstva. Na kraju krajeva to je ukazivala i njegova rođena sestra. Ona je govorila, naš Milence je genijalan, to stoji, ali je u nekim trenucima baš onako blesav. Iz čista mira zna da plane i jednom je uzeo nož dok smo bili sami u stanu i jurio me tim nožem oko stola. Sada, da li je Mile samo plašio svoju sestru tim nožem, jer kako je kasnije govorio, on nikada ne bi povredio svoju sestru, nego je uživao u tome da je uplaši. I ona je, devojčica, onako vrištala, trčala iz sobe u sobu, krila se tamo ispod stola, iza fotelje, i njemu je sve to bilo zabavno i on se onako smejao i uživao i u tome. Ali, eto, to ga je zabavljalo. Znači, od samog tog najranijeg detinjstva on je pokazivao dozu svog nekog skrivenog ludila. I prolazilo je vreme. Mile je, kao što sam rekao, završavao odličnim uspehom osnovnu školu, a u osnovnoj školi je upisao da trenira i karate sport. U tom sportu se pokazao velikim talentom i napredovao je i osvajao je mnoga takmičenja po Bosni. I za svoju školu, a i za svoj klub Partizan iz Doboja. Kasnije, i kada je završio srednju školu i kada je otišao u armiju, bio je predstavnik svoje čete u tom sportu. I pored toga što su govorili da Mile ima dozu tog nekog ludila, odnosno nasledne šizofrenije, jer kako je govorio kasnije i njegov otac, jer je on nekoliko puta pretukao i svog oca, kasnije dok je bio srednjoškolac u stanu, i dolazila je i policija da interveniše. Jer kako je govorio njegov otac, mi u familiji imamo naslednu šizofreniju i moj Mile će mene da ubije. I par puta ga je Mile zaista i tukao i Luka je zvao policiju. Međutim, komšije su tada branile Mileta i govorile su, Luka je alkoholičar, on je to dete tukao, maltretirao, iako je ono bilo odlično, odrastalo je bez majke zbog oca pijanca i nasilnika. On je tu decu omalovažavao, stalno ih je tukao bez razloga, ne toliko ćerkicu koliko Mileta. Jer govorio je, batina je iz raja izašla, kaišem treba dete da se vaspitava, da ne bi ušlo u loše društvo. Sada, otac Luka je mislio da njegov sin nikada neće otići u armiju. Govorio je kada bude otišao tamo na te lekarske vojne preglede, otkriće mu oni to ludilo koje mi imamo nasledno, odnosno šizofreniju, i neće on služiti armiju. Međutim, Mile je otišao u armiju, odslužio je armiju i vratio se, znači, iz armije, a posle toga je bio malo revoltiran na svoga oca i odazvao se jednom sportskom društvu iz Kaknja da tamo radi kao trener. I Mile Matić odlazi za Kakanj, gde je radio kao trener i instruktor u karate klubu Kakanj. I najverovatnije da bi imao uspešnu sportsku karijeru, možda bi postao i direktor tog sportskog društva, da u istom nisu otkrili neke Miletove finansijske malverzacije, odnosno krao je novac od članarine. I onda nisu hteli da mu podnose krivičnu prijavu,
žao mi je što nisu, jer vidjet ćemo posle zašto mi je žao što nisu, oni su samo njemu dali otkaz. I Mile je bio jako, jako revoltiran zbog toga. Pre svega bio je potrešen jer je morao da se vrati za Doboj, u očev stan, i to je i uradio. Vratio se jer nije imao izbora i u tom trenutku već je sestra zasnovala svoju porodicu, udala se i njen otac je odobrio svojoj ćerki da ona sa mužem živi u tom porodičnom stanu. I kada je Mile došao, rekao je, pa tata, zar nije Seka udajom trebala da ode iz stana i da živi kod muža? Pa kaže, ne, njen suprug Dule, koga ti znaš ovako iz karate kluba, on je bez stana, došao je da živi kod nas i ja nemam ništa protiv, na kraju krajeva dobar je momak, sportista je i voli ga naša Duda i nemam nikakvih problema što oni žive ovde u stanu. A na kraju krajeva, ovo je trosoban stan i jednu sobu imaš ti. Sve dok budeš želeo da živiš sa nama ovde u stanu, ti si ovde dobrodošao. I Mile posle toga morao je da prihvati tu činjenicu da će živeti sada u stanu i sa sestrom i zetom, koji su ubrzo dobili i dete. Žive svi zajedno u tom stanu. Mile se trudio da bude onako baš fin i ujak i na kraju krajeva i dobar šurak i pre svega dobar brat i sin. I to njegovo foliranje u tom izigravanju dobrote provalila je samo sestra i rekla je, kad tad Mile će da napravi neku glupost. Posebno se bojim za mog supruga Dušana, jer Mile ne trpi konkurenciju. Mile je jedan narcisoidan čovek koji ne može da shvati da je moj Dule bolji karatista od njega. I zaista Dušan Popović, znači poznati bosansko-hercegovački karatista, u tom periodu on je u Doboju predsednik karate kluba Partizan, u sportskom društvu je znači na jakoj funkciji, pre svega dobija i crni pojas 3. dan, a Mile u tom periodu ima crni pojas 1. dan. I to je sada za njega bilo ono kao da ga je malte ne ponizio njegov zet time što ima crni pojas 3. dan. I onda je to primetio i Dule i tamo je urgirao preko nekih svojih prijatelja da Mile polaže za crni pojas 2. dan i to mu je nekako sredio i Mile je bio presrećan. A u tom periodu Mile, pored karate sporta i pored tih treninga koje vodi u nekim školama, počinje da se bavi i fotografijom. Jer išao je, slikao je tamo neke lepote po Bosni, mostove, svašta nešto. To mu je bila obsesija, stalno je nosio aparat sa sobom. Dule, njegov zet, namešta mu da Mile drži i neke kurseve skraćene za karate deci. Bio je čak i član neke komisije za polaganje pojaseva kada je to neko takmičenje. I Mile u tom periodu sport, fotografija, odlasci po celoj Bosni, upoznaje puno prijatelja, a posebno je bio skoncentrisan na žene. Kao što sam rekao, ima visoki koeficijent inteligencije, bio je veoma slatkorečiv, tačno je znao šta da odabere, kome da kaže, posebno ženama. I u svemu tome dosta mu je pomagalo po ženskom mišljenju njegovo lepo lice. One su mislile da je Mile Matić čovek sa lepim crtama lica. Mnogi su mu čak govorili, koji su ga znali, Mile, ti bi trebao da postaneš kaskader i da ideš tamo po zapadnoj Evropi i da snimaš filmove. Međutim, Mile nije bio, nažalost, zainteresovan za tu priču, odlučio je da ostane u svojoj zemlji. I jednom na nekom karate takmičenju njemu je neki komandir policije predložio da upiše naredni kurs ili za policiju ili za čuvara u zatvorima. I zaista, kada je došao prvi konkurs za čuvare zatvora, Mile je konkurisao i bio je primljen. Opet se tu njegov otac Luka oglasio i rekao je, stvarno ne mogu da shvatim ove komisije. Prvo sam bio ubeđen da moj Mile nikada neće otići u armiju,
a sada je otišao za čuvara zatvora. Ne mogu da shvatim kakve to oni komisije imaju, jer moj Mile je lud. A na kraju krajeva srećan sam što je otišao, nije mi u stanu, jer malte ne hodam kao po jajima. Jer imam strah da me ne ubije. Zamislite sada kada to kaže jedan psihopata, otac psihopata koji je sve vreme navikao na nasilje i na alkohol. Ceo život je proveo u alkoholizmu, a na kraju krajeva i u maltretiranju tog deteta. Mile Matić je imao dosta uspeha kod žena. Govorilo se da je imao čak 100 žena. Moguće. Ali je Mile Matić zloupotrebljavao tu svoju osobinu Kazanove prema ženama, tu umešnost osvajanja njihovih ženskih srca. I sada, šta je on sve radio, taj Mile Matić? On je bio i saradnik onog čuvenog magazina iz tog perioda, Start. I taj magazin se bavio i objavljivanjem nekih erotskih sadržaja. I Mile Matić, on je slikao ove svoje ljubavnice i prijateljice onako nage, a onda bi od fotografija odsecao one glave, da se ne bi videlo o kojim ženama je reč, i slao bi to uredništvu Starta i oni su objavljivali to u tim svojim erotskim sadržajima. To je radio Mile Matić, a neke svoje prijateljice je i ucenjivao. Da li za novac, da li zbog ovog ili onog, barem tako piše štampa, da se bavio i ucenama. Sada, pretpostavljam da su te ucene išle u ovom smeru. Ako mi ne daš neku izvesnu količinu novca, a znam da imaš, ili ako ne prihvatiš sa mnom ponovo seksualni odnos, ja ću tvoju kompletnu fotografiju poslati Startu, to će biti objavljeno i to će vidjeti cela tvoja porodica, na kraju krajeva i tvoj dečko, i ti si završila karijeru. Time se bavio Mile Matić. To je najverovatnije i bio jedan od načina da dođe do novca. Sada, kada je završio ovaj kurs za čuvara zatvora, on je dobio i sigurno radno mesto. I počeo je da radi u KPZ-u Zenica. Mile Matić sa 24-5 godina postaje zatvorski čuvar KPZ-a Zenica. Tačnije, radi na bloku koji se zove Novi život. To je znači jedan deo zatvora koji se zove Novi život. Pretpostavljam da je Mile kao neko ko je dobro završio kurs sa visokim ocenama i po mišljenju psihologa zatvora, raspoređen tu da bi radio sa zatvorenicima koji su bili u radnom pogonu Novi život i koji su malte ne pripremani da posle izdržane zatvorske kazne izađu napolje i da se što bolje snađu u novom životu koji ih čeka van zatvorskih zidina. I tu su psiholozi znači napravili pogrešnu procenu Mileta Matića, jer najverovatnije da ovaj čovek sa visokim stepenom inteligencije je bio veoma vešt manipulator i uspeo bi da izmanipuliše i te zatvorske psihologe. Na kraju krajeva, svi radnici KPZ-a Zenica imali su svake godine lekarski pregled, odnosno sistematski pregled. I u sklopu tog sistematskog pregleda morali su da obave razgovor i sa psihologom i sa psihijatrom. Znači ne iz zatvora, nego iz tamo gradske bolnice koja izdaje njihova lekarska, odnosno radna uverenja, da su sposobni za rad u zatvoru. I Mile je bez problema prolazio svake godine taj sistematski pregled, znači uvek bi uspeo da izmanipuliše te lekare. I šta reći? Išao je redovno, obilazio svoje mesto, odnosno Doboj, imao je i tamo puno devojaka, voleo je da putuje vozom, bez obzira što je u jednom periodu kupio i automobil, govorio je da najviše voli vozove i da putuje vozom. I jednom dok je putovao vozom, bio je već onako momak koji je stasao za ženidbu, kako bi se to slobodno moglo reći, imao je 30 godina, putovao je vozom i u vozu je upoznao jednu devojku koja mu se dopala, a boga mi, dopao se i on njoj. Pao je tu neki flert između njih dvoje, dogovorili su se
gde da se nađu, u kojoj poslastičarnici na piće, jer radi se znači o 80. godinama, u pitanju je bila 85. godina. Mile je upoznao jednu devojku koja se zvala Smiljana i bila je u 3. razredu srednje škole. Išla je u Dobojsku gimnaziju, ona je bila iz mesta Koprivna u okolini Modriče. I Mile kada je upoznao Smiljanu, on se zaljubio u nju. Smiljana mu je i rekla da ima i dečka koji je trenutno na odsluženju vojnog roka. Međutim, Mile je bio uporan u tom udvaranju, koliko je sada bio uspešan u smislu da je osvojio Smiljanino srce, a najverovatnije da jeste, jer u jednom periodu oni počinju zabavljanje. Znači, Smiljana je počela vezu sa Miletom, on joj se onako dopao, visoki u uniformi onog zatvorskog čuvara. Mislim, žene vole uniforme, pa čak i kada se radi o čuvaru zatvora. I on je njoj onako izgledao kao neki oficir, možda pilot ili kao pravi policajac. I ta veza je počela, međutim, Smiljana je primetila da nešto nije u redu sa ovim mladićem. Bio je jako ljubomoran i jednom je pokazao agresivnost prema njoj i ona je prekinula tu vezu. Rekla mu je onako, eto, malo smo flertovali, ali više ne želim da budem sa tobom, jer očekujem da iz armije dođe moj dečko, za koga planiram da se udam čim budem završila srednju školu. I tu je sada Mile to doživeo kao ljubavni nokaut. Pre svega nije mogao da prihvati da je on odbijen od strane jedne žene. Kako je on to govorio, odbila me je jedna šiparica. 3. razred srednje škole, ona meni kaže ne. Nikako to nije mogao da prihvati, žalio se on i nekim svojim drugovima tamo u zatvoru, kolegama sa posla, i bez obzira što su ga oni savetovali da prihvati odluku te devojke kakva jeste, Miletu to nikako nije dolazilo do mozga. On je govorio, ma kakvi ja imam nju da oženim, ima da bude moja ili ničija. Kakav taj gušter što služi vojsku, on je nula za mene. Prvo, ja sam Dasa, karatista, svi me znaju, evo, cela Zenica me obožava, u Zenici mogu da imam devojku koju hoću i ne znam sada zašto ona mene odbija. A tu su bili te njegove kolege koje su sa Miletom živeli u samačkom hotelu u sklopu zatvora. To su bili sve momci i oni su mu lepo govorili. Pa Mile, upravo zbog toga što možeš da imaš koju god hoćeš devojku u Zenici, ostavi ovu curu na miru, neka završi tamo školu i neka se uda tamo u tom selu odakle, šta te briga, brate, naći ćeš 3 puta lepšu devojku. Ali Mile to nije mogao da shvati, čak se sa jednim svojim kolegom i posvađao zbog toga. Jer taj kolega mu je rekao, vidi, da ti pretiš mojoj sestri tako, imao bi opasan problem sa mnom. I šta je uradio ludi Mile? Izvadio je pištolj i uperio u ovog čoveka i rekao je, da li ti to smeš, Azeme, da meni to ponoviš? A taj čovek, odnosno Miletov kolega, koji je bio 4 godine mlađi od Mileta, zvao se Azim Rizvić i bio je čuvar u zatvoru. I on mu je rekao, ma da li si ti čoveče normalan? Uperio si pištolj u mene, kakav si blesav, može slučajno da opali i da me ubiješ. Skloni taj pištolj. I Mile nije poslušao Azema, a Azem je ustao, inače Azem je bio džudista, a Mile je mislio da je on reinkarnacija Bruce Lee-a, i potukli su se u kantini, znači tamo gde sede zatvorski čuvari, u tom njihovom internatu imaju i svoju kantinu, i u toj kantini, zbog toga što je Mile potegao pištolj na Azema, Azem je ustao i premlatio je Mileta. I zbog toga su obojice dobili disciplinsku kaznu i bili su na disciplinskom postupku i pretila im je čak i suspenzija s posla. Međutim, njihov tamo načelnik bio je blagonaklon prema obojici i rekao im je da će ih samo kazniti
sa nekim procentom plate, ali da im se više ne dešavaju takve svađe. I Azem Rizvić, kao i svi normalni mladići, on je malte ne ovu svađu i tuču i zaboravio. Međutim, Mile Matić nije. I šta je uradio Mile Matić? On je u svoje blokče upisao ime Azema Rizvića. Sada, Mile to nikome nije pričao, samo je on znao zašto je upisao njegovo ime, ali to je malo onako čudno, jer govorio je čak nekim svojim poznanicima, imam ja blokče gde upisujem neka imena da ih slučajno ne zaboravim. Što znači, imao je neke zle namere. I ne samo što je imao zle namere, on je zaista i imao šizofreniju, koju je počeo sve više i više da pokazuje na poslu i po predlogu svojih starešina poslat je i na lekarsku komisiju. I ta lekarska komisija je ustanovila da zaista Mile Matić ima paranoidnu šizofreniju i uputili su ga na lečenje na psihijatriji u kliničkom centru Zenica. Tamo je Mile Matić proveo skoro mesec dana, lečen je i po predlogu lekara ovaj čovek je trebao da radi neki posao gde nema kontakt sa nikakvim oružjem. Sada, da li je taj predlog odmah stigao i u upravu zatvora, koja ga je i poslala na vanredne lekarske preglede, ja baš i nisam siguran, jer po povratku na posao, posle izlaska sa psihijatrije, Mile Matić i dalje duži službeno oružje, duži službeni pištolj, duži službenu automatsku pušku i ostaje u internatu da živi sa svojim cimerima koji svi duže službeno naoružanje i na kraju krajeva čak i da je on razdužio svoje oružje, samim tim što je u tom internatu, on može da uzme službenu pušku, recimo, koju je zadužio njegov cimer. Jer su te puške bile u soškama soba gdje su spavali ti momci. I to je malo nejasna priča, jer da sam ja, recimo, bio starešina Mileta Matića, ja bih tražio izveštaj posle povratka mog čoveka sa psihijatrije, da vidim o čemu se radi. Na kraju krajeva, postojala su sigurno neka niža radna mesta u sklopu KPZ-a gdje je radio Mile, a ako nisu postojala niža radna mesta koja su predviđena za takav vid bolesti, a to je po meni možda i najnormalnije rešenje, Mile Matić je trebao da bude poslat na neko duže bolovanje, posle koga bi na predlog radne komisije bio veštačen za invalidsku penziju. Jer ako je primljen da radi, pretpostavlja se da je normalan. A pošto se on razboleo, možda je to posledica rada i radnih uslova, što naravno nije, jer na kraju krajeva da su radili operativne provere na terenu, saznali bi da su neki njegovi preci imali paranoidnu šizofreniju. A osim toga, sve to vreme dok je radio Mile u zatvoru i dok je ranije služio vojni rok, njegov otac tvrdi mi imamo naslednu paranoidnu šizofreniju. Sada, cela ova priča dobija sa ovom dijagnozom jednu posebnu težinu i ide u jednom posebnom smeru. Jer i Mile Matić nije mogao da shvati da je bolestan. On je mislio da je zdrav, da je u svemu u pravu. Čak je dao sebi za pravo da ode i da poseti kuću od svoje neuzvraćene ljubavi, odnosno otišao je kod Smiljane kući, obilazi njenu porodicu u Koprivni blizu Modriče i razgovara sa njenim roditeljima, odnosno sa majkom, sa babom i dedom. I u jednom trenutku on je i pretio, rekao je pokajaće se Smiljana veoma, veoma gorko ako ne bude pristala da se uda za mene. I tu sada majka Zorka, koja je
bila znači prisutna. Kaže, vidi, moram da razgovaram sa mojim Veljkom. On je sada na terenu, on je vozač autobusa, stalno je po tim terenima, jer u ovoj kući ne može da se donese nikakva odluka, važna i bitna, bez mog muža Veljka, a posebno ne odluka u smislu za koga će se udati naša mezimica. Rekla, ti si ovako naočit, lep si ovaj momak, ali to mora da se odluči na porodičnom sastanku. Na kraju krajeva, mi smo našu Smiljanu obećali drugom čoveku. I to je već obelodanjeno, ne bismo želeli da izbije neka afera, svađa i da imamo možda neki problem. I tako je ona njega lepo onako ispratila, htela je da ga ohladi u smislu da mu nagovesti da njihova Smiljana neće da se uda za njega i da on treba da potraži neku drugu devojku. A pošto je Mile Matić već istražio ko je Smiljanin momak, a pošto se on upravo vratio iz vojske, on je sebi dao za pravo da poseti i njega i njegovu porodicu. I pretio je i tom momku. Sada, te pretnje niko nije shvatio ozbiljno, nažalost. I taj momak je rekao, ma daj bre čoveče, ajde oladi, ako te Smiljana neće, to je već tvoj problem. Ona odlučuje sa kim će biti i za koga će se udati. I tu je sada, ko zna šta sve lupetao Mile, u smislu ona se zabavljala sa mnom, ona te varala dok si bio u armiji. Pogledaj ovu sliku, a na slici nema glave, svašta nešto je možda on tu još lupetao, međutim to nije prošlo kod ovog momka. On ga je upozorio da treba da napusti njegov dom i to se i desilo. Mile je otišao, besan, napustio je ovu porodicu, otišao je do seoske kafane, seo je tamo, popio pivo, izvadio blokče i u to blokče upisao još jedno ime. Zapravo ime i prezime Smiljaninog momka. Da ga slučajno ne zaboravi. I tako to blokče je dobijalo, bogami, poduži spisak imena koje je upisivao Mile maltene svakog dana od kada se vratio sa psihijatrije i stalno je to blokče nosio sa sobom. Otišao je i do Doboja u povratku kako bi obišao porodični stan, da razgovara sa sestrom i upravo kada je došao, njegova sestra je plakala. I kada je Mile pitao, dobro, zašto plačeš? Pa kaže, imala sam svađu sa Duletom, u zadnje vreme se nešto češće svađamo i Mile je tu pitao, dobro, jel on tebe maltretira, jel te tuče, jel imaš neki problem tog tipa, jel je nasilan prema tebi? Kaže, ne, ali često se svađamo, čak i pred detetom. I Mile Matić je rekao, aha, dobro, sestro, u redu je, i opet izvadio ono blokče i upisao je ime i prezime svoga zeta, odnosno Dušana Popovića. I njega je stavio u taj tefter da ga ne bi slučajno zaboravio. I rekao je, moram na voz i da idem za Zenicu. I otišao je za Zenicu, došao je do onog internata gde je živeo kao samac sa svojim cimerima i kolegama, pričao je tamo u kantini o svemu i svačemu i rekao je, uskoro ću ja da rešim neke stvari, ali pre nego što rešim te stvari, hoću da neke svoje lične stvari ostavim ljudima koji su mi dragi za uspomenu. I šta radi Mile Matić? Svoje bokserske rukavice koje je voleo, koje je naručio iz inostranstva, poklonio je jednom svom drugu. I taj drug kad mu je rekao, pa dobro Mile, ti ih koristiš tamo kada treniraš, kako ćeš kada sparinguješ sa nekim, treba da imaš te rukavice, kaže ne, kaže ja ih tebi poklonjam i ostavljam za uspomenu. I mnoge druge stvari je razdelio nekim svojim drugovima i kako su kasnije oni sami govorili, u tom trenutku, bez obzira što nam je to bilo malo čudno, nismo uopšte posumnjali da se sprema nešto strašno. I šta radi sada Mile? Mile seda, uzima opet onaj svoj tefter, prelistao je i pročitao je sva imena, tu je dopunio taj tefter i napravio je spisak od 40 lica koja ne sme da zaboravi. U ponedeljak 24. februara u prvi sumrak taksista Ejub Čenda je već razmišljao da napusti svoju poziciju gde je obično stajao sa svojim
sivo metalik Mercedesom i da ode kući. Mislio je da više neće biti ni jedne mušterije zato što je napolju bila velika hladnoća. Tada je u Zenici temperatura padala na -15 u tom periodu. I rekao je sigurno neće biti više ljudi, idem kući da odmaram i da lepo večeram sa svojom suprugom. I baš kada se spremao da krene kući, neko je otvorio vrata njegovog automobila i rekao je: majstore, da li ste za jednu kraću vožnju ovde u gradu i usput da se dogovorimo za jednu vožnju za sredu? I ovaj je rekao: dobro, kaži momče, gde treba da te povezem. Rekao je: to je par ulica odavde. I krenuli su. I dok ga je Ejub Čenda vozio, mladić koji je ušao, zapravo Mile Matić, rekao je: da li biste mogli u sredu da odemo do Vinkovaca? Dokle? Kaže: do Vinkovaca. Pa kaže mladiću: to je prilično daleko i to će, Boga mi, dosta da košta. Kaže: nemojte da brinete za novac. I Mile je pokazao veći svežanj novčanica i rekao je koliko košta vožnja do Vinkovaca. Ejub je rekao: pa to košta 2 miliona starih dinara. Kaže: nema problema, jer treba da dam kaparu ili da platim unapred? Kaže: ne, ja sam samo rekao da to košta 2 miliona. Kada budemo odradili posao, onda ćeš platiti. I onda su potvrdili kada i gde treba da se nađu. Lepo mu je Mile rekao: vidite gospodine, čekajte me ispred železare u 19 časova u sredu 26. Ejub je odvezao čoveka do tražene lokacije, to je zapravo bilo nekoliko ulica samo odatle. Platio mu je Mile i rukovali su se, dogovorili su se za sredu uveče u 19 časova ispred železare vožnja do Vinkovaca, 2 miliona dinara. I tu su se rastali. Mile je otišao svojim putem, a Ejub Čenda je odmah otišao kući kako bi se pohvalio svojoj supruzi Mariji da je pogodio dobar posao. Ni manje ni više od 2 miliona starih dinara. Ušao je unutra, znači u svoju kuću, odmah došao do naftarice i rekao je: kako dobro greje ova naftarica, a Boga mi još bolje greje lova. Lova je pravi suvarak. I onda ga je žena zagonetno pogledala i rekla je: o čemu to pričaš, Ejube? Kaže: o 2 miliona starih dinara. Kaže: 2 miliona? Kaže: da. Pa kaže: dokle to voziš, do Australije? Kaže: ne, nego do Vinkovca. U sredu vozim jednog mladića do Vinkovca. Kaže Marija, Ejubova žena: pa dobro, zašto je tebe angažao da ga voziš za 2 miliona kada je autobus skoro 10 puta jeftiniji? Ne mogu da shvatim te ljude, zašto plaćaju toliko? Pa kaže: to nije moje da razmišljam. I onda mu je supruga rekla: Boga mi, Ejube, pazi se, meni je to nešto sumnjivo. Vodi računa i budi krajnje oprezan. I sam znaš da se svašta nešto dešava taksistima. I sada Ejub je rekao: dobro, ovaj mladić, dobro sam ga procenio, odmerio sam ga, izgleda jako fino, lepo je obučen i uopšte ne deluje kao neki bandit ili kriminalac. I šta se dešava? Došao je 26. februar 1986. godine. Bio je ponedeljak. Trebalo je da stigne i rešenje, odnosno izveštaj sa one psihijatrije od komisije, da li je Mile Matić sposoban da radi u KPZ Zenica ili nije sposoban. Sve je to Mile znao. On tog 26. februara ustaje, negde oko 6 časova ujutru, međutim nije se žurio, brijao se na tenane, kako bi se reklo, kasnije se obukao u svečano plavo odelo, koje je najviše voleo, uzeo je i svoj plavi mantil, šešir, rukavice kožne i uzeo je i svoje fioke, svoj službeni pištolj, koji nije razdužio. Uzeo je i 2 okvira municije i krenuo je do
Doboja, koji je, boga mi, kao što sam rekao, udaljen 80 km. U svoj džep, pored pištolja, stavio je i svoj tefter sa imenima i podsjetnikom ljudi koje ne sme ni po koju cenu da zaboravi. I u 8 časova on je bio u stanu svoga oca. Tamo ga je sačekao njegov zet Dušan Popović. Ništa mu nije bilo čudno što je došao Mile Matić. Na kraju krajeva on u tom stanu ima svoju sobu, može da dođe u bilo koje doba dana i noći, ima ključeve od stana. Seo je u dnevni boravak, natočio je čašu rakije i rekao je svome zetu Dušanu da skuva kafu, što je ovaj to i uradio. Skuvao je kafu, seli su da popiju kafu i kada su popili kafu i po čašu rakije, Mile Matić ustaje, odlazi do one daske za peglanje, tu je na toj dasci bila i pegla, uzima onu peglu i dok mu je zet okrenut leđima i sve snage ga onom peglom udara po glavi. Dušan pada i bez obzira što je dobio tako strašan udarac, ustaje i počinje tuča između ovo dvoje snažnih momaka. I Mile opet uzima onu peglu, udara ga još jednom snažno i šta sada radi Mile? Odlazi do kreveta tu u dnevnom boravku i uzima jedno ćebe. Donosi to ćebe i stavlja preko onesvešćenog Duleta, stavlja mu onako na grudi to ćebe i vadi svoj službeni pištolj i ispaljuje 3 metka u Duleta. On je to ćebe iskoristio kao prigušivač. I kada ga je ubio, on ga odvlači do svoje sobe. Vuče ga onako po stanu, dolazi do svoje sobe, otključava svoju sobu, on je samo imao ključeve svoje sobe i zeta Dušana uvlači unutra, stavlja ga iza svog kreveta u spavačoj sobi gde je spavao nekada i gde spava po potrebi i zaključava svoju sobu. Tu je preko Dušana bacio i ono ćebe koje je koristio kao prikušivač, zaključava sobu i izlazi. Sada, najverovatnije da je on neke tragove borbe sanirao, otklonio, da se tu ne primeti da je bilo nekog incidenta. Možda je očistio i onu peglu, ako je bilo tragova krvi, on je to očistio. Znači, sve je on to sredio. To je bilo, znači, jutro 26. februara, između 8 časova i 9 časova ujutru, Mile Matić ubija prvu žrtvu koju je planirao da ubije sa onog svog famoznog spiska, gde je bilo 40 imena. Kada je, znači, sve to završio, sipao je još jednu rakiju, seo je za sto u dnevnom boravku stana, uzima onaj svoj famozni tefter i precrtava ime Dušana Popovića. Jednu žrtvu je ubio. Nije ga zaboravio, precrtao ga je, uzima ključ stana, zaključava, izlazi i vraća se za Zenicu. Odlazi do jedne kafane koja je bila omiljeno mesto za okupljanje njegovih kolega s posla i tamo je sreo Azema Rizvića. I počeo je sa njim da priča kako je upoznao jednu devojku u susednom tamo mestu koje je udaljeno 15 km od Zenice i rekao mu je da li si raspoložen da odemo do nje. Svala me je na piće, rekla je da ima puno prijateljica i kaže ako imaš nekog kolegu sa posla koji je slobodan, slobodno ga povedi kako bi neka moja drugarica se upoznala s njim i tako da budemo svi onako kao neka ekipa. I Azem Rizvić ništa nije video sumnjivo u tom predlogu, na kraju krajeva on je zaboravio onaj incident koji je imao sa Miletom Matićem u internatskoj kantini, tamo gde spavaju. Zaboravio je to kao pravi drug, prihvatio je da odu do tog mesta. I na predlog Mileta Matića oni su krenuli taksijem.
naišli su na jedno taksi vozilo, bila je parkirana neka Lada tu u blizini kafane, ušli su i rekli su: prijatelju, voziš nas u to i to mesto. Taksista je prihvatio i krenuli su. Momak koji je vozio taksi, odnosno tu Ladu, zvao se Zoran Andrijašević i imao je 28 godina. Krenuli su ka tom mestu i kada su bili 10 kilometara van Zenice, taksista, znači Zoran Andrijašević vozi, a Azem je na mesto suvozača. I šta radi sada Mile Matić? Vadi pištolj dok je automobil, znači, još u pokretu i puca Azemu Rizviću u potiljak. Ubija ga sa 2 metka u glavu i preneraženi taksista Zoran odmah skreće sa puta, koči, najverovatnije da imao nameru da izađe iz automobila, međutim i on je dobio metak u glavu, ubio ga je Mile i Zoran Andrijašević, taksista, bio je kolateralna šteta u ovom slučaju. I šta sada radi Mile Matić? Izlazi iz automobila, dolazi do mesta vozača, izvlači ga iz taksija i gura ga u jedan jarak. Seda na mesto vozača, vozi, znači, nekih 200-300 metara, dolazi isto do neke provalije, onako pored puta, staje i izbacuje pored automobila mrtvo telo Azema Rizvića. A onda zatvara vrata, ne vozi dalje, nego kreće pešice nekih 200 metara, skreće tamo na jedan sporedni put i tamo je zaustavio jedan kamion koji je naišao tamo iz nekog mesta, išao je, vozio je neka drva i išao je u pravcu Zenice. Tu ga je Mile Matić zaustavio i tim kamionom se vraća za Zenicu. Znači, on je ubio taksistu i svog kolegu kao treću žrtvu, ostavio ih je tamo pored puta i vraća se za Zenicu. I ni manje ni više odlazi pravo u KPZ Zenica. Tamo odlazi do magacionera i kaže mu da sutra treba da počne da radi na kuli i da treba da zaduži automatsku pušku, kompletni borbeni komplet municije i još jedan pištolj. I naravno, na njegovo insistiranje, magacioner mu je izdao automatsku pušku i 400 metaka za tu automatsku pušku, ali je rekao da ne može da mu da rezervni pištolj. Ali ono što moram da kažem, da kada je Mile Matić u taksi vozilu ubio svog kolegu, on je uzeo i njegov pištolj sa rezervnim okvirom municije. Kod sebe sada ima 2 pištolja i uzima sada automatsku pušku sa 400 metaka. Istu stavlja ispod svog mantila, zajedno sa onim borbenim kompletom municije, uzima i jednu torbu koju je rekao da mu je potrebna za neki materijal i izlazi iz zatvora. Niko nije primetio da je Mile izneo automatsko oružje. Na kraju krajeva, kako su kasnije izjavili zatvorski čuvari, niko od njih nikada nije pretresao kolege kada izlaze iz zatvora. Ništa to njima nije bilo čudno. U toj torbi, čim je izašao iz zatvora, stavio je onu automatsku pušku i borbeni komplet sa municijom. I kreće do železare kako bi se našao sa taksistom sa kim je dogovorio vožnju. Zapravo to je bila samo prazna priča, jer ovaj čovjek je planirao nešto sasvim drugo. A vidjet ćemo šta. I u 5 do 7 taksista Eyüp Çenda bio je na zakazanom mestu 5 minuta ranije. Čekao je čoveka koji mu je zakazao vožnju vrednu 2 miliona dinara. I dok je sa nestrpljenjem očekivao svoju mušteriju i pušio cigaretu za cigaretom, nekoliko ljudi je prišlo kako bi uzeli taksi da ih vozi. I Eyüp je rekao: ne, ja sam već zakazao vožnju i čekam mušteriju. I sada je Eyüpa počela da hvata i nervoza. Prošlo je 20 minuta od zakazanog vremena.
I Ejub je tačno doneo sada odluku, više ga ne čekam ni minut. Ako u roku od 5 minuta se ne pojavi, prva mušterija koja naiđe, seda i vozim tamo gdje mi kažu. Možda je onaj mladić odustao od te vožnje do Vinkovaca, a možda je to rekao samo onako da bi ispao važan u nekom trenutku. Važan samo iz njemu znanih razloga. I taman dok je Ejub Čenda pušio malte ne pretposlednju cigaretu iz svoje kutije duvana, primetio je da mu prilazi mladić od pre 2 dana i u rukama je nosio neku torbu. Ejub je izašao kako bi ga pozdravio, rekao je: momče, kasniš? Kaže: izvinite, evo kasnim 20 minuta, ali je tako moralo biti. Ejub ga je ljubazno samo pozdravio, rukovali su se i rekao je: molim vas da tu vašu torbu stavim u gepek. Mladić je rekao: ne, nema potrebe, stavit ću je ja, vi samo otvorite gepek. To je bilo malo odmah Ejubu čudno i kaže: kada je stavio onu torbu, čuo sam da je nešto zvecnulo kao metal, što me je u jednom trenutku asociralo na oružje. Sada, kaže, ja sam zatvorio gepek, momak je seo pored mene i krenuli smo put Vinkovaca. Na izlasku iz Zenice ja sam mu rekao da moramo sipati gorivo i da to košta negde oko 5.000 dinara. Mladić je iz džepa izvadio 7.000 dinara i rekao mi je: sipajte gorivo za 7.000. Ejub je rekao: u redu. Stali su na prvu benzinsku pumpu, izašao je tamo, ne sa namerom da sipa gorivo, jer on je već sipao gorivo koliko mu treba, ali rekao je: nema veze, sipaću sada da ne ispadnem sumnjiv do vrha, nije to problem. I dok mu je pumpađija sipao gorivo, Ejub, dok je plaćao, onako rekao mu je tiho da ne bi niko čuo sem čoveka kome je pričao. Kaže: dobro zapamti registraciju mog automobila. Idem ka Vinkovcima, javi policiji usput da nas zaustave i pretresu. Sa mnom se nalazi sumnjiva osoba. Osjećam da je opasan čovek. Vratio se posle toga Ejub u svoj automobil i nastavili su put dalje. I usput Ejub, da bi razbio onako strah koji je najverovatnije i imao, počeo je da razgovara sa ovim čovekom, da vidi zapravo kakav je, da li je pričljiv i kakvu priču ima. I naravno, kao i svi vozači, kao i sve taksiste, dotaknu najinteresantniju temu za sve putnike, a to su žene. I sada se suvozač, zapravo Mile Matić, nasmejao i počeo je da priča o ženama. I to onako u slasti, kako je kasnije Ejub objasnio, i kaže: video sam iz njegovog govora i iz pokreta tela da mu odgovara tema o ženama i da je čak u toj priči veoma, veoma iskusan. I mladić je, odnosno Mile Matić, otvorio je svoju priču, pričao je kako je imao avanture sa plavušama, sa crnkama i svašta nešto, i kaže: nema ružne žene, sve su lepe. I u jednom trenutku je spomenuo i navodno neku svoju verenicu i rekao je da se zove Smilja. To je zapamtio Ejub, ali nije rekao pravo mesto gdje živi ta Smilja, nego rekao je: ona živi u Vinkovcima. I dok su išli dalje, morali su da prođu kroz mesto koje se zove Žepče. I upravo tamo, na jednom mestu koje nisu mogli da zaobiđu, stajala je policijska patrola. Bila je to saobraćajna policijska patrola i zaustavili su odmah Mercedes sive boje i prišli su. Jedan policajac je prišao vozaču, a drugi je prišao suvozaču. Tražili su putne isprave i policajac koji je prišao vozaču naredio je istom da izađe iz automobila i da otvori gepek. A drugi policajac je tražio od suvozača ličnu kartu i, kako je sam Ejub rekao, čuo sam kada je saobraćajac, čitajući iz lične karte, izgovorio ime Mile Matić. I to je glasno izgovorio kako bi čuo njegov kolega.
A zašto je to izgovorio? Izgovorio je da bi kolega kasnije Motorolom proverio u bazi o kom se licu radi. I sada je tu odmah nešto Ejupu bilo čudno, jer se njemu ovaj mladić predstavio drugačije. I sada čim laže, nešto se tu događa. I on se već spremao da policajcu kaže da mu se mladić lažno predstavio i da mu je sadržaj njegove torbe sumnjiv. I kada je otvorio gepek, policajac je odmah rekao šta je u torbi. Kaže Ejup, ja sam se spremao da kažem upravo da je to torba od mladića koga vozim i u tom trenutku čuo sam pucanj. A šta se desilo? Mile Matić je iz svog mantila izvadio pištolj i ispalio je 2 metka u policajca koji ga je legitimisao. A odmah je vešto istrčao iz automobila i sa suprotne strane došao do gepeka i dok je policajac spremao svoj pištolj da ga izvadi iz futrole, on je rekao mrtav si. U tom trenutku policajac se okreće i Mile mu puca u grudi. Policajac pada, a nesvesno Ejup se baca na zemlju. Čuo je još jedan pucanj, ali je bio siguran da je ispaljen ponovo u policajca. Međutim, kako kaže Ejup, ono što sam primetio, policajac je trčao i to je trčao cik-cak. A Mile Matić je još nekoliko puta pucao za njim sa namerom da ga pogodi. Međutim, na sreću promašio ga je. Kako će se kasnije ispostaviti, ovog policajca je spasilo to što je ispod svoje vetrovke, tu kod srca, na grudima, gdje je onaj unutrašnji džep od vetrovke, tu mu je bila Motorola. I 2 hica koje je Mile Matić ispalio u pravcu njegovog srca pogodila su Motorolu. Kuršumi nisu mogli da probiju veliku Motorolu, pogotovo u to vreme su nošene one baš masivne velike Motorole i Motorola je spasila život ovom policajcu. A kako je kasnije Ejup izjavio, tek kada sam ustao jer mi je Mile Matić naredio da nastavimo vožnju, ja sam primetio da je pored mog stomaka moja kožna šoferska jakna rasečena, što znači da je Mile Matić pucao i u taksistu. Ali ga je promašio. I to je još više uplašilo Ejuba, jer je znao da će usput negde biti likvidiran. I kaže, kada sam prišao automobilu, mahinalno sam samo izvadio ključeve iz auta i počeo sam da trčim. Nekoliko puta je, kaže mladić, pucao za mnom, ali me je na sreću promašio. Pobegao sam i ostavio sam tako automobil. Policajac koji je preživeo strašni događaj, on je već alarmirao sa nekog mesta telefonom policiju u Žepču, javio je kolegama da je njegov kolega nastradao, da je ubijen od strane čoveka koji se zove Mile Matić, jer je zapamtio njegovo ime i ne zna šta se desilo sa taksistom. Naravno, taksista Ejup, koji je pobegao i on noseći ključeve od Mercedesa, došao je kasnije u Žepče, policija ga je pronašla, pitali su ga da li je ranjen, ukazano mu je lekarska pomoć i kako kaže, video sam da su komandiri zvali Zenicu, da su zvali Sarajevo i da se angažuje velika potraga za ubicom policajca. U tom trenutku, dok su sve stanice policijskih ispostava dobile informaciju da je ubijen policajac, da je bandit naoružan, da najverovatnije ima i automatsko oružje, nisu znali da je ovaj čovek već izvršio 3 ubistva i da je policajac zapravo njegova 4. žrtva. A šta je uradio Mile Matić? On je iz torbe izbacio jedan borbeni komplet da bi olakšao težinu one torbe koju je imao. Uzeo je samo jedan borbeni komplet, automatsku pušku, 2 pištolja i krenuo je pešice preko nekog mosta
nekih 10 km je išao pešice do jednog puta gdje je sišao i tamo je valjda nekog stopirao koji ga je odvezao do Doboja. Otišao je u suprotni smer jer je znao da će kompletna, znači pozornost policije, biti stacionirana na putu ka Vinkovcima. I šta se sada dešava? Mile Matić dolazi oko 11 časova uveče u Doboj. U Doboju je Mile Matić prišao u Zemiru Bešlagiću, taksisti, koji je sedeo u svom Mercedesu i spremao se upravo da krene kući. Bilo je 23 časa. I kada je prišao Bešlagiću, on je rekao: nema problema, vozim te do Modriče, ali poći će i moj kolega sa mnom da mi pravi društvo kada se budem vraćao. I tu je sada Mile Matić onako, nije se bunio, ali kao nije mu nešto bilo jasno i rekao je: nema problema. I sada kada je taksista ušao, taj koji je bio pozvan, kolega Bešlagićev, prvo što je primetio Mile Matić, to je da je izuzetno krupan i snažan čovjek i koji je seo na zadnje sedište. Mile Matić je seo na mesto suvozača i krenuli su u pravcu Modriče. Išli su tamo i stigli su negde na određenu adresu oko 23:45 minuta. Znači, oni su usput išli nekih 45 minuta, jer ovaj je rekao: te vozi me tu, te vozi me onde, i na kraju je rekao: vozi me u mesto Koprivna. I to je neki, znači, 15 km od Modriče. Odvezao je tamo do mesta dokle je tažio, platio je koliko je taksista zahtevao, odnosno koliko je pokazivao taksimetar, i oni su otišli. Od mesta gde je Bešlagić ostavio Mileta Matića pa do kuće porodice Vasiljević bilo je nekih 800 metara prave linije. I to je bilo, znači, negde oko ponoći. E sada, pošto je bilo -15, najverovatnije da je Mile Matić jedan veći period vremena proveo sigurno u staji, odnosno u tim pomoćnim zgradama porodice Vasiljević. Jer tek ujutru, oko 5 časova, znači 27. februara, Mile Matić je zakucao na vrata porodice Vasiljević. Prvi koji se probudio bio je mladi Milorad, dečko koji je imao 18 godina i koji je išao u 3. razred srednje škole. Maštao je jednog dana da upiše vojnu akademiju, jer bio je odličan đak. Prišao je vratima, otvorio je ista, jer na kraju krajeva takav je običaj u Bosni. Mislio je da sigurno nekom komšiji nešto treba, možda mu se teli krava ili nešto slično. Otvorio je vrata i prvo što je dobio, to je dobio kundak u lice. Zapravo, Mile Matić ga je kundakom automatske puške udario u usta. Dečko je jauknuo i pao je. A onda šta radi Mile Matić? Puca u grudi nesrećnog mladića i ubija ga. I onda kreće svoj krvavi pir. Ulazi u jednu spavaću sobu i tamo likvidira babu i dedu mladog Milorada, zapravo ubija domaćina kuće Milorada, njegovog dedu, jer Milorad se zvao po dedi. Ubija Milorada Vasiljevića, starog 68 godina, a onda ubija njegovu suprugu Smiljanu. Oni su bili u krevetu, ljudi nisu ni uspeli da ustanu. Ubija Smiljanu Vasiljević, staru 62 godine, tako što im je ispalio nekoliko hitaca u glavu, i jednom i drugom. A onda u hodniku nailazi njegova nesuđena tašta, Zdravka. U njene grudi je sasuo ceo rafal, ona pada, pokušala je zapravo da se vrati u svoju spavaću sobu i da zatvori vrata, međutim rafal ju je sustigao, sasekao i ona je pala. A onda je
Mile Matić utrčao u spavaću sobu devojke u koju je bio zaljubljen. Ona je čula pucnjavu, ustala je i uplašena je krenula ka vratima da vidi o čemu se radi. Bila je to 19-godišnja Smiljana i u nju je pucao Mile Matić tako što je ispalio nekoliko hitaca iz automatske puške u predelu njenih grudi i glave. A onda se vraća do spavaće sobe svoje nesuđene tašte Zdravke i pronalazi tamo neku lampu za gas, to je ona gasna lampa, prosipa onaj gas i izaziva požar. Zapalio je kuću porodice Vasiljević i primetio je da tamo nema Veljka, domaćina. A Veljko je te večeri spavao u svojoj radnoj jedinici zato što je on bio vozač autobusa i imao je noćnu vožnju. I sutra dan ujutru je trebao da pokupi neku školsku decu i da ih vozi za Modriču. Tako da on te večeri nije bio u svojoj kući i nije prisustvovao egzekuciji svoje porodice, a na kraju krajeva da je bio prisutan, najverovatnije bi bio i on likvidiran. Jer ovaj čovjek je imao nameru da ubije sve koji su bili na onom njegovom famoznom spisku. A između ostalih na tom spisku je bio i Veljko Vasiljević. I sada, kada je likvidirao ove ljude, on je te večeri i toga jutra ubio 9 ljudi. I šta radi sada Mile Matić? Odlazi do one staje gde je sačekao jutro, uzima šibicu i pali seno. Unutra su bile ovce, krave i druga živina iz stoka. Sve je on to zapalio i otišao bežeći ka šumi. Sa sobom je naravno poneo onu svoju famoznu torbu u kojoj je bila municija, imao je automatsku pušku, 2 pištolja i onaj famozni đavolji tefter u kome je upisano 40 imena. Imao je nameru da i dalje ubija i seje smrt. I u tom trenutku, dok se požar razbuktavao, ka Modriči se kreće jedan autobus pun mladih ljudi. I dok je čovek vozio taj autobus, pogledao je u pravcu svoga sela i kaže: Bože, šta se ovo dešava? Vidim tamo neki veliki plamen. Nekom čoveku sada gori kuća. Nesrećni Veljko Vasiljević nije ni mogao u tom trenutku da pretpostavi da gori njegova kuća i da su članovi njegove porodice sada svi mrtvi. Tek kada je stigao u Modriču, tamo ga je sačekao njegov rođak, brat od strica, i rekao je: brate, idemo hitno za selo, jer desilo se nešto strašno. Izgorela ti je kuća. Tek kada je stigao Veljko kod svoje kuće, tamo ga je sačekala i hitna pomoć, dali su mu injekciju i on je saznao da je ostao bez igde ikoga, da je njegova porodica mrtva. A šta se dešava sa ludim Miletom Matićem? On je prešao preko nekog visećeg mosta, pa zatim koristio je uslugu nekog skeleđije koji ga je prebacio preko reke, uhvatio je neku šumu, a kasnije je naišao na neke ljude koji su vozili drva iz te šume i uputio se ka jednom selu koje je udaljeno skoro 40 km od Modriče. Tamo je znao nekog svog druga iz vojske i imao je nameru da ode kod njega. I dok je išao ka svom odredištu koje je zacrtao u mozgu, shvatio je da je jako umoran. U jednom trenutku je naredio tamo nekom čoveku da se zaustavi koji ga je vozio i krenuo je pešice preko nekog brda. Stiže u mesto Zaričje, sreće jednog domaćina na jednoj raskrsnici koji se predstavio prezimenom i rekao je: ja sam Stokić. On mu je rekao: Stokiću, da li bi bio ljubazan da mi ustupiš krevet da odspavam 1-2 sata i molim te probudi me najkasnije oko 4, jer moram da idem na put.
Stokić mu je rekao: prijatelju, kuća je uvek otvorena za putnika namernika. Dobrodošao si u moju kuću. Stokić je odveo Milana Matića svome domu, pitao ga da li je gladan, da li želi nešto da pojede, sipao mu je jednu rakiju kao dobrodošlicu. Mile je samo popio gutljaj rakije, nije popio ni celu čašu i rekao je: umoran sam, idem na spavanje. Legao je i kako je Stokić kasnije rekao, kaže, mladić je odmah zaspao kao mrtav. Nije ni stigao da se raskomoti, samo je skinuo cipele, legao je, prebacio je onaj jorgan i zaspao je. I stavio je torbu ispod jastuka. To je video Stokić. Sada šta je uradio Stokić? Stokić je čovek koji je svašta nešto proživeo. I on pamti neka strašna vremena i neka dešavanja koja su se dešavala u Bosni ranije i pamti upade raznih nekih grupa koje su se kretale šumama Bosne i znao je da svakog sumnjivog čoveka mora da prijavi Centru za bezbednost. Odnosno, Povereniku za bezbednost koje je tada na teritoriji bivše Jugoslavije imalo svako selo, odnosno svaka mesna zajednica. I Stokić je to i uradio. Otišao je Povereniku za ONO i DSZ i rekao je: kod mene je došao sumnjiv čovek i on tamo spava. A taj čovek koji je bio predsednik ONO i DSZ za to selo Zaprečje, on je već obavešten da je neko izvršio seriju ubistava, između ostalog i ubistvo 2 policajca, odnosno milicionara, i da se traži na teritoriji cele Bosne. I taj čovek se zove Ivan Ravlić. Inače, učesnik NOR-a, provereni čovek i čovek koji je bio poverenik i policije. Pre nego što je krenuo do Stokićeve kuće, pozvao je još jednog svog saborca iz rata, u koga je imao neograničeno poverenje, i taj čovek se zove Marko Ružojčić. On je zajedno sa njim krenuo do Stokićeve kuće, poneo je i svoj pištolj i usput su odvezali Stokićevog psa. Znači, pas je bio na lancu, na onom velikom dugačkom lancu. Taj lanac je imao nekih 5-6 metara. Oni su odvezali psa, jer kako su rekli, ovaj lanac nam treba za drugu životinju. Ušli su u spavaću sobu porodice Stokić i odmah šta je Ivan uradio, repetirao je pištolj i stavio je Miletu Matiću pištolj na čelo. I rekao je: mrdneš li, ubijam te odmah. Mile Matić je razrogačio oči, uplašio se i rekao je: molim te, nemoj pucati. Ali je pokušao da zavuče ruku ispod jastuka. I Ivan mu je rekao: izvučeš li ruku, mrtav si. A onda ga je zaskočio ovaj drugi čovek sa onim lancem i vezali su ga tu upravo kao zver. Upakovali su ga kao salamu. I na kraju su uzeli jedan veliki katanac i onaj lanac su zakatančili. Bio je tako uvezan da prosto nije mogao ni da hoda. Izvukli su ga onako napolje i Ivan je rekao svom prijatelju Marku i Stokiću: čuvajte ga dok dođem autom, ovde po njega. I Stokić je uzeo sekiru i rekao je Miletu: mrdneš li, udaram te posred čela. Kaže: ubio si nedužne ljude, životinjo jedna. I sada, šta radi Mile Matić? Mile Matić se toliko uplašio od svega toga da je on izreferisao imena i prezimena svih ljudi koje je ubio tog dana. I šta sada rade ovi ljudi? Ivan odlazi po svoj automobil, odnosno po fiću. Dolazi i kaže svom prijatelju Marku: uzimaš moj pištolj i držiš mu na čelo. On je na zadnjem sedištu, okrenut i gleda pozadi. Bilo šta da pokuša, pucaj mu u potiljak. A ja vozim pravo u Jahovac
da predamo stoku policiji. I to su i uradili. Odvezli su Mileta Matića do mesta Jahovac, tamo je znači policijska stanica, i predali su istog dežurnom policajcu. Policajac nije mogao da veruje da se u tom trenutku kod njega nalazi najtraženiji čovek Bosne i Hercegovine. I eto kako su dva stara, proverena borca partizana uhapsila odmetnika. Bez obzira što su bili tada u već ozbiljnim godinama, njihovo srce je i dalje bilo srce junaka. I tako su i postupili, a na kraju krajeva u tom periodu je taj centar za ONO i DSZ imao hrabre i odvažne ljude. Bez obzira da li je požar ili neka druga vanredna situacija kao ova. Ti ljudi znali su u pravom trenutku da donesu pravu i hrabru odluku. Nažalost, danas je takvih ljudi sve manje. I kada su predali zločinca policiji, naravno, odmah je depešama javljeno svim policijskim stanicama u Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji da je najtraženiji čovek Mile Matić uhapšen zbog devetostrukog ubistva. Kod njega je policija pronašla i onaj tefter sa 40 imena koje je Mile Matić planirao da ubije tog dana ili nekog narednog dana. Nije imao nameru da se preda, sve je očekivao, ali ne da ga uhapse seljaci. E sada, šta se dešava u međuvremenu? Te subote, bez obzira što je temperatura bila -10, na groblju u Koprivni okupilo se oko 5000 ljudi. Stigli su autobusi iz cele Bosne. Došle su omladinske radne organizacije kako bi otpratile na onaj svet Smiljanu i njenog brata Milorada i njihovu porodicu. 5000 ljudi je plakalo. Posle opela Veljko je kukao i rekao je: eto, moja kuća je opustela i ja nemam više nikoga, niti imam razloga da živim. Međutim, nije tako. I pored strašne katastrofe koja je zadesila Veljka, on je uspeo da se oporavi, oženio se, dobio je sina i sada ima 2 unučadi. Veljko je ipak odlučio da bude hrabar i da se njegova kuća ne ugasi i da se, znači, njegovo domaćinstvo i loza produže. I to je zaista za pohvalu. Ovaj čovek je imao srce da se vrati malte ne iz pakla koji mu je priredio Mile Matić. A šta se dešava sa tim čovekom koji je priredio sav ovaj pakao? On je prvo pritvoren u istražni zatvor u Zenici, gde mu je urađeno veštačenje od strane mnogih stručnjaka iz cele bivše Jugoslavije i naređeno je da se sprovede dalje veštačenje u centralnom zatvoru u Beogradu, gde je Mile Matić upućen, jer tada su dolazili sa prostora cele bivše Jugoslavije na to zvanično glavno veštačenje u Bačvanskoj ulici, u bolnici zatvorenog tipa, kako bi se utvrdilo da li je čovek, odnosno zver koja je ovako nešto uradila, normalna ili nije, da li može da mu se sudi ili ne. I veštaci od strane komisije, koju je činilo 5 psihijatra iz cele bivše Jugoslavije, doneli su zaključak posle 3 meseca posmatranja Mileta Matića da ovaj čovek ima teži oblik paranoidne šizofrenije. On je tek posle nedelju dana uspeo da progovori i rekao je da je on sve to uradio zato što je imao vizije, što je čuo glasove koji su se javljali u vidu glasa njegovih komandira, koji su mu izdavali naređenja da izvršava streljanje i da puca u ljude koji su imali gomilu nekakvih gnjida koje su mu se priviđale i da su te gnjide napadale njega kako bi ga
udavile. I da je on morao da puca u sve te ljude kako ga te iste gnjide ne bi uništile. Veštaci su rekli da je ovaj čovek ozbiljno bolestan i da je sve ovo što je uradio u neuračunljivom stanju. Međutim, po zakonu tadašnje Bosne i Hercegovine, Vrhovni sud Bosne i Hercegovine imao je pravo da izrekne najstrožu kaznu za ovog čoveka, za ono što je počinio, osim da ta kazna nije smrtna. I oni su mu izrekli najveću vremensku kaznu koja je u tom trenutku mogla da se izrekne u tadašnjoj Jugoslaviji pa i u Bosni, a to je 20 godina zatvora. Ovaj čovek je do izlečenja trebao da bude u bolnici zatvorenog tipa, a posle izlečenja trebao je da odleži još 20 godina kazne. Sada, Mile Matić je ostao u Bačvanskoj ulici od 86. godine, odnosno u centralnom zatvoru, u bolnici zatvorenog tipa, i tu je ostao do 90. godine. Kada je 90. godine digao ruku na sebe i oduzeo svoj život vešanjem u ćeliji gde je boravio. A u međuvremenu on je dao i jedan intervju koji se pojavio u filmu Treptači svemira. I vidjet ćemo sada jedan detalj gde Mile Matić govori kako želi da živi i da nema ništa lepše od života. Da li vi sebe doživljavate kao zločinca ili kao bolesnog čovjeka? Pa je sebe doživljavam kao oba dvoje. I kao zločinca i kao bolesnog čovjeka. A šta je predominantno? Kako se više osjećate? Pa više se osjećam kao bolestan čovjek nego kao zločinac. Koja je to mračna sila išla na vas? Što bi se toliko pomračilo pa ubiste tolike ljude? Pa da vam pravo kažem, ja sam imao halucinacije u obliku gnjida, da me gnjide napadaju i tako da sam se branio od tih gnjida koje me napadaju pucanjem iz pištolja i moj um je registrovao te gnjide. A gde ste gnjide bile? Pa bile su na tim osobama koje sam ja ubijao. Iskakali na vas, jel? Iskakali na mene i ujedale me. I vi ste se na taj način branili? Jesam, ja sam se branio od njih pucanjem iz pištolja, tako da sam nastradali te nevine žrtve. A da li ste nekad pomislili da su te gnjide na živim ljudima i šta se s tim ljudima zbiva, šta se s njim dešava? Nisam pomislio. Nisam imao u vidu to. Nisam mogao da razaznam te pojedinosti. Recite mi, da li su te žrtve za vas sve bile zaista nedužne žrtve? Ste ih vi tako zamišljali, kao nedužne žrtve? Ili je neko od njih bio neka, da kažem, osoba koja vam se zamerila u životu? Pa nisu mi se zamerili u životu nijedna osoba, nisam imao išta protiv njih, nego to se plod mašte bio i bolesnog uma. A koje se žrtve najviše sećate i najčešće? Pa najviše se sećam te moje djevojke Smiljane i zeta Dušana. Njih mi najžalije i mislim, ne mogu da biram od njih 9 koja mi je najžalija žrtva, ali sve su mi dragi, kao ljudi su mi dragi, a žao mi i svakog ponasom, a najžali mi zeta i te djevojke. A zašto? Mladi su i... Pa pre svega mladi su, nisu proživjeli život, nisu doznali šta je život i tako. Da vas nisu uhvatili, da li bi ubijali dalje? Da li bi bilo još žrtava? Pa vam kažem, ja sam imao automatsku pušku i 2 revolvera i 400 metaka ukupno i sigurno da bi pale još mnoge nedužne žrtve da me nisu uhvatili. Znači, velika sreća to da su vas uhvatili. Pa jest, i za vas i za te i za mene je moguće da me ne bi uhvatili živo kasnije ili da bi se ubili kasnije. A da ste vi, naprijed, kojim slučajem sudija, šta bi mu vi dosudili? Pa da se to dogodilo nekom drugom, ja bi mu sigurno odmerio smrtnu kaznu kao što bi sam sebi dosudio, jer zaslužio sam je u punom smislu.
A što je ispalo ovako, ja zaista nisam kriv. Tu su lekari odlučivali, najeminentniji lekari iz cijele Jugoslavije, iz Zagreba, iz Beograda. Tako vještačili su me oni i tako. I oni su tako odlučili? Tako su odlučili. Šta mislite, da li ćete ikad izaći ovdje? Pa ja se nadam da ću izaći do 20 godina da provedem ovdje, pa na lečenju. Jer kod nas nema veće zatvora od 20 godina. Ja se nadam da ću da izađem možda i pre, možda i tu negdje. Mislite i pre 20 godina? Pre nego što istekne 20 godina? Da. Robije. Pa da li planirate život posle izlaska iz ovog doma? Bolnice, iz ove bolnice? Pa da vam iskreno kažem, ne planiram neku porodicu i to nije ni fair od mene da ja imam porodicu, a ljudi koje sam pobio nemaju i tako. Koliko imate godina sad? Sad imam 33, a pao sam u zatvoru 30. godine. 3 godine sam ovdje. Znači mlad ste čovjek. Pa mlad sam učinio djelo. Zato bih vas pitao jedno možda izlišno pitanje. Da li je lepo biti živ? Pa jeste, ja imam tu sreću da sam živ i pored toga što sam učinio ovoliko delo i stvarno je lepo biti živ. Iako imam uskraćenu slobodu, opet je lepo biti živ, nego da ne kažem mrtav. Dobro pogledajte ovaj snimak, dragi prijatelji, jer upravo tako izgleda osoba koja je paranoidni šizofreničar. I ova osoba je bila zatvorski čuvar koja je dužila službeno oružje. To je prosto nezamislivo. Bilo kako bilo, Mile Matić će ostati upamćen u analima crne hronike bivše Jugoslavije kao čovek koji je izvršio jedan od najstrašnijih masakra. Ubio je 9 mladih ljudi. I to je nešto što je strašno i što nikada ne sme biti zaboravljeno. A da li je ovo moglo da se spreči? Moglo je. Jer da je pravovremeno služba kojoj je bio poveren da ga leči, znači pričam za psihijatrijsku ustanovu u Zenici, da je blagovremeno obavestila njegovu radnu jedinicu, KPZ Zenica, jer oni su znali da ovaj čovek radi sa oružjem, da su odmah reagovali i da su rekli ovaj čovek ne sme nikako imati kontakt sa oružjem, kao što je kasnije to rešenje i stiglo posle nedelju dana od ovih svih dešavanja o kojima sam ja pričao. I prosto da čovek ne poveruje da su svi malte ne znali da je ovaj čovek lud, da je to govorio i njegov otac. Mi imamo naslednu šizofreniju. Ovaj čovek je služio i vojsku, imao je sve moguće kategorije za vožnju, sem aviona. Imao je privatni pištolj, imao je službeni pištolj i imao je službenu automatsku pušku. I bio je lud. I za sve to je još i primao platu. Imao beneficirani radni staž. I svake godine imao je uredni sistematski pregled. I stalno je uspeo da zezne komisiju. Prosto da čovek ne poveruje. Onda sa tom komisijom nešto nije bilo u redu. I šta onda da pričamo o ljudima koji nemaju redovne sistematske preglede, koji nisu visoko inteligentni kao što je bio Mile Matić i imaju paranoidnu šizofreniju, imaju još i oružje. Možete da zamislite koliko su oni tek opasni. Sada, dragi moji prijatelji, ispričao sam ovu čudnu priču, jer ona zaista ne sme da bude zaboravljena, jer mnogo Mileta Matića možda ima i dan danas koji rade u nekim institucijama kao što su MUP ili možda čuvari zatvora. Zato komisije koje rade sistematske preglede za ovlašćena službena lica ne smeju imati milosti i nikome ne smeju gledati kroz prste. Bez obzira čiji je on sin, bez obzira koju karticu ima kod sebe, da li možda
od neke biblioteke ili od neke partijske organizacije ili ko zna koliko debelu kovertu u džepu, ne sme se tolerisati ništa, jer ljudski život je neprikosnoven i najvredniji. U nadi da nikada nećete susresti nekoga Mileta Matića, ja vas pozdravljam do sledeće čudne priče. A do tada, voli vas vaš Braca.